novi video. Evo, kao što smo rekli, nastavljamo dalje s našom pospremanjem stvari i pražnjenjem ormara. Ovo je ormar, kao što vidite, u cijelosti ide proći, ide van. Ide van, eto, dogovarit ćemo se sa Gubakom, sve ćemo to očistiti, maknuti slike, sve proći. Tako da mi praktički imamo što manje stvari tu, kad dođu ljudi, eto, mi ćemo im omogućiti koliko god možemo, ja ću evo poskidat vrata, tog police maknut, a ostatak da se kad će... Znate, to slikat, rekao ti je čaj da slikaš. Slikat ćemo poslije kad hoće sa stvarima. Aha. Znači čovjeku ćemo poslikat, naravno, evo što kažem Gordani, ne sa stvarima, jer stvari ne idu proći, nego idu proći gore nam, kad iznad nas. I eto ga. Dobro, mi ćemo pomalo to sve tu pražnjavat i vidjet. Gordana je u drugom stanju, kao što svi znate, već u visokom trudnoći, nju neće zapošljava da ona ide gore, lijevo, desno, nego će probat pomoć tako da se što manje zamara. Znači, njezin dio posla će biti samo prihvatiti i staviti na pod ili sa strane ili gdje god hoće. Eto, šta drugo reći, mi krećemo sa poslom. Da, to je to. Ti pa da ne pamiš. Nešto ima. Nešto je postavljeno, sad ćemo mi vidjeti. Evo, oče Gordana bebu. Evo, bebe! Evo, ovo. Ohoho! Joj, kad ja to nisam vidio. Joj, to imaš nekih papira. Ostavim nam se to gledati, idemo dalje. Šta? Oho, da ćemo ovo pogoditi još. Mislim da ovo će... Šta to je? To je inhalator električni. Dobro, to metno za strane, pa ćemo ga predati na sve. Da, dobro. Rekao sam. Kao što rekao. Dobro, čuske, nije ništa. Samo kad te puhne tvoje, a onda će mi... Ljube, ovo... Te kazete mogu ići u smeće. Jer više nemamo nikakvog... Onda ćemo ih pozdati na otpad. Da. Nekako je vrstvo. Bože moj, što je ovo? To ti je... Ne znam ovo... Ovaj magnetofonska... O Bože. Vrtka. Eto, prešli smo. Sisirka. Karte. Dobro, stavit ću onda. Sisirka za mlijeko. Da. Dobro. Ali to isto, to je staro preko 3 godina. Dobro. Mislim da će to ići u smiče da... Aj, ovo za noge, šta li je to? Kaj masažer, te može čak osne dolje. A ne znam. Dobro. Mi, kao što smo rekli, idemo u drugu stvar. Ovo ide na kapu. Ok. Aj, ovo je svima jako dobro poznato, resivet neobični. Sisirke za mlijeko isto ide u... O, ima tu. Evo ga, da ćemo vidjeti. Aha, ovo je sve za evo tele, da ne bi bilo, da. Nismo znali. Pa ću ja to staviti skroz sa strane. Tako je. Ovo sam i tako slažiš, ovo ti nikad ne vam držati. Pa dobro, možeš mi malo pomaknuti da ne bi nagazio sa prljavim cipama. Dobro, ovako. Tako. A just pogledaj šta je ispravno, šta nije. Ovo je zavisa, ovo može ići na... Dobro, pogledaj i ako je ispravno, ostavi šta nije ispravno, ide proć. E, ovo je bila zavisa, ja mislim, iz boravka nekad. Ovo ćemo opet proponovno staviti. Dobro, opet ćemo. Boravak. To ću samo ovak slagat.
Znaš kak' mi smježalo ovaj posudu? Ej, pazi! Šupit! I eto ga, dragi moji, šta reći? O, koliko ti tu već imam. Šupit, tako. Nije ni čudo da se ti gušio. Ovo je materijal za šivanje. Možemo nešto da odsašati. Nije ni čudo da se ti gušila, pa mene gušila je odmah. O, majke ti. Ja samo što ne pjuknem. E, ovo padi, ovo ti veliki su komadi. Ovo ću staviti tu. Tako je. Ovo je isto. Stavim tu. I tako. Ovo je fuck. Joj, pa nije ni čudo da ti je odmah riknio. Pa ovo ja bi riknio. Eto ga. Ovo je isto. Ma daj. A daj. Čekaj. Zašto padeš? E pa, zato što možeš paditi jedno pod jedno. Ljube, pomaži. Evo, dobro. Ovo su isto zavijese. I ovo su ti nešto. A što je ovo? Čekaj, isto zavijesa. Isto sam najbrža. Dobro. Okej. Stoljak umotan u zavisu. Čekaj malo, evo zavisi. Čekaj samo da ovo te makre, da tu. Šupit. Eto, a joj, gledaj. Nije, ovo je lijepa zavisa iz boravka bila. Gledaj, pa ovo je tebi hermetik popucalo. Imamo više zavisa za promijenit. Imaš ti više smeća nego zavisa, gledaj. Tebi ovaj odmah, ajme majko, unakraj nema boja nekada. Eto, dragi naši. Tu ti treba lojtrica, ono. Dobro, budemo sad samo da vidim kako je stanje. Posteljine većinom. Dobro, tu nema baš puno stvari. Vidak i sad se skidam dole. A gdje je lojtrica? Lojtrica, gor lojtrica dole. Tak je. Aha. Evo ti lepi kako ulojiti za dol. Evo ti. Uda. Idem tu sad kad sam se već otvorio. Da, moraš maknuti, ali pa da ti se ne padne. Neće mi ništa. Kako se meri, toliko? Ne, da ću mi tako neći. Evo mi to sad ne treba i u vrata otvorena. Ja mislim što krivina moja ovo što se da. Nije opet moji dokumenti. Ajde, kad si mi već stavila vatru tu, supruga moja je ljubljena. A ćemo onda ići tu. Ajde. Evo tebi. Ovo je pesma. Ljudi moja, ovo je. Ovo je pesma moje duše, bum, u srcu mom. Draga, jesi ti možda imala hotel otvoren? Ne. Pa imaš postavljenak u hotelu. Mislim, ja sam bio u Trakošćanu, pa mislim da toliko nije bilo postavljenak. Snima se, ne bih. Reći ću da je lagu. Da. Ajde, molim te. Alarm je bio, no. Svoj da popiti tablete. Da. A ova ti se polica naherila. A da smo da znam. Cijeli armar je u raspadnutom stanju. Čudim je da je još ovo što čitao.
da se drži. Još. Paz da ne popada se na put. A probat ću, ali ti ne garantiram. Evo ga. Pazi! Jel ti to potvrdio? Daj! Jel ti to malo popucala, a? Jeli? Jel koga? Ne. A nisi, nešto je pucalo. Daj, nemoj se igrati da ti ne padneš cjelovite, ne bih htjela biti odgovorna za nesreću. Oprezno samo s tim. Aj čuj. Nadam se da bi mi došlo ovo na sprovod. Svinkl bar. Imamo četkice za vodu. Jo, ja tvoji posao i Marine moram uništiti tam. Šta je, tu je. Da te možeš polako spustiti slajtre. Dobro. Da. Evo ga. I ovoga. Tako. Ovo će što je to prednji titanu. Ja ću da ti je teško. Slojte nije. Samo bi trebali ovu ladicu nekamo... Dobro, pusti ladicu. Bumat. Ovako napraviti nešto. Preko robit ćeš te pokupiti. Neću, ne znam doliko smotam. Pa, digni to. A možda i jesam. Pa nisi smotan, nisam ti rekao da si smotan, ali digni spoda. To sam ja, to mi je slikala gospođa Fanita. A, čudno sam i dosta. A joj mene. Evo ljudi dragi, nadam se da vidite šta se tu zbiva. Ovo već tu sam u donji, nešto tu izvadi i stavi pored odmara. Ovo tu već dobro. Budemo. Samo da ti pokažem što. Dobro, onda će ići gore, sve to moramo očistiti, sve to bude, da oni imaju mjesta i tanjure, sve to je gore. Pa tanjer po tanjer će možda. Kaj se? Dovući tamo na stube,
i taj ne potajner. Možeš, malo je zeznuto, ali tu mora imati, ne znam, jedino tamo možda uščošak te tanjure da gurat. Bojim se, ili ako ste, ne znam, tu nekako, ne znam, pa ne je što se. Ali robu budemo prebacili. Robu znam da budemo. Evo ga, ovo, ajde. Da si to možeš, ne? Bome. Mnogo mogu. Čega bo spadalo i sve. Znaš kaj? Opa. Znaš kaj, ajmo ovako. Ovo ja idem s ovim gore. Idem s ovim gore. Pazi da ne padneš. Ne. Tako. Ovo je gotovo. Ajmo sad, malo i sad gdje smo, dobro, ajmo sad ovu stranu vidjeti. Dobro. Sad ne idem, šingi, daj ove stvari nožice pa trpe u ovaj zmar, a onda ćemo to na te gore preložiti. Možeš to ovdje da prođeš. Pašćeš, slojite pri daleko si. Znaš kaj, ovu stolicu metni u gore. Tu metni. I onda ćeš i tu i tu noć iskoristiti. Pravo ćemo hitit. Da se ne ruši. Eto, uvijek je još malo pa gotovo, još ovo tu kad moramo riješiti. Ovo. Ovo. Kako je fino miriši? Lavanda.
na koje sam ja strašno alergična. Ako gurnem u nos u ormar, piše komagar sa toga. Makar ne bi smijela na lavandu biti alergična, ali dobro. Pa čuje neko je nešto. Ovo ćemo zatvoriti. A ovu stolicu, ove stolice, kad smo rekli da idu na kutu. Ne, neće smo da ćemo nešto spati. One su dobre, koliko ja znam. Aha, da, rekli da ćemo staviti. Da, dobro. Dobro, dosta da se može nas vući, pa da ne padneš. Ovo. Tako. Ovo. Tako. Ovo. Ovo. To vam se, dragi moji, zove iseljavanje ormara. Jeste. Ovo. Ajmo kako tu već ima. Da. Ovo. Isto nešto teško, to treba baciti. Ne, to je moja ova jaknica. To su jakne na vješalici. Nisu ovoga. Šal. To. To. E, nećeš pa, samo malo. A sad to nekak stadi i onda ćemo vrti. Ajde, kjacu, idi. Mamina. Pa to treba isto otpisati. Ne, ovo, a ovo su moji, ovi... A kaj su mi čanice? Pa neko ostane za uspomenu. A dobro. Joj, mamina, jako na to ćemo završiti. Sad ti je valjda pala s pješalice dok si je. Ovo. Vadio, ajde kjaču. Ovo će ima ovako grumen. Jer ako ne idemo na grumen, nikad se to ne budemo i sve uvijek. Yes.
bi pukao. Ja bi pukao, majke mi moje. Majku, je teretana, neke iseljavanje. Odmara. Majko mi se što presvjetio. Kako je rekao Marina? Jebote Bog! Onda sve... Sve redom, a? Joj... To... Ja ne znam gdje će ti ova sva roba stati u one odmor. Ako ovo sve vratiš u one odmor, onda nam ne treba odmor. Pa ćeš morat međusobno raščistiti, dolazi nam beba ljubavi. Moramo i... Daj podigni ovo spoje samo. Hoće, podignut ću ti ja, kažem. To sad prije nego što ide gore, to počisti kaj ti treba, kaj ti ne treba. Jer to ima previše roba, Boga. Ti je najbolje da pretvoriš cijelu ovu sobu u skladište. Mamina vjenčanica ne treba. Ti kad se budeš vjenčavala, u normalnu vjenčanicu ulaziš. Ti tu po stvari koje ne treba, to treba van baciti. To neće ići u onaj odmar. Ona je odmar je slabija od ovoga. Uđiš, bez ljutnje. Kaj si to mislila sve vratit u one? Pa ne, sve. To treba raščistit, gled koliko to... Pa to jebate pol Zagreba možeš obući. Nije to zabacit, treba to složit u one kanapuje i odim tu Caritas. Uđiš. Evo, ovako, dragi moji, ovo je za sada bilo to stvarno, gore ne znam da nosim kameru i da snimamo, jer stvarno gore nećemo biti, nećemo u centrali, ono, s tom ćemo centrirat, mislim da nema smisla snimanja videa. Momice, što je, što me hoće? Vjerno da. Kako su ona došla tu? A ja ih tražim, ja to vidiš. Dobro, ostavite. Eto vidite što je. Dragi naši, ništa, mi se vidimo. To je to za ovo sad. Snimanje za pražnjenje armara i rekli smo da ćemo samo ispraviti stvari. I ovo ćemo pola prebaciti i to je to. A mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav.